Napravili smo projekat za uređenje ovog dela zgrade i ovog platoa. Aha. Sa česmom promenili smo dve ploče na spomeniku, već je to bilo, slova su bila izbledila, ne izbledila, nego to je bio pečar, pa su otpala. Vodovod za ovu oficirsku zgradu upravljen. Aha. 56. godine. I sad je hidroelektrana je uzela na sebi da nam uradi. Načelnika za logistiku u Stupu Pirot tražili smo da nam dozvole... I to je policijska zgrada? Da. Da nam dozvole da ovaj krug sredimo i da uradimo, napravimo odbojkaško igralište. I? Odgovor je bio da će oni da daju njihovom sindikatu i da će da se sredi ta, da sindikat sredi tu zgradu. I od tada? Od tada ništa nije urađeno. A prilično je ruinirana s one strane već. Pa ne, ovo više ne može da se koristi, ova zgrada. Da, ona ne može. A tamo ona iza? Opasna, ona je privatna. A, privatna. Opasna je u smislu prolaznika ovde, da, da. Tu je put pored. A tamo iza čije ono? Isto privatno. A samo je ovo policija, to i ovo? Da, da. I ovde baš može da se napravi fino. Da, tu je bilo igralište ovde. U vreme kad je tu bilo desetak milicionera. A sad? Sad, nema, sad su povremeno dolaze. Jedan dođe. Dvojica su obavezni. Znači, bilo mnogo, ja sam tu, pa da, tu je sedmi razred u ove učionice. Dva odelenja su bila u razredu. Pošto je ovde bilo tesno, ovo je napravljeno negde 61. druge. I to je sad sve napušteno ovako? I to je napušteno, to je palo, ovo dole je bila šupa za drva. Ona je pala? Ona je pala još odavno. Ovo dvorište je veliko i tu može da se napravi. Dvorište je ogromno. Ja mislim da ima oko 2 hektara. A gde je glavni ulaz bio? Glavni ulaz je ovde. Je li otvoreno? Nije otvoreno, ima katanac, ali je... Izvečeno sve uzeti strujomeri. Sve su uzeli, a? Skupin je dole izvečeno sve. Niko nije došao, ona pripada, A kome pripada, koje školi? Moj, Sveti Sava. Sveti Sava? Da. Ja sam bio u kontaktu sa prethodnim direktorom Đorićem. Aha, Ljubiš. I on je imao plan preko leta da ovde smesti nekakav kamp. Fenomenalno. I ništa nije zaživio. Škola ima vodu, ovde je mokri čvor kupatila. A ima vode? Pa verovatno da je sad zatvoreno. Da, da, inače. Da. Evo, tamo probijeno sa one strane. Pa, krov je pao. To je u toj učionici. Na tim vratima je levo jedna učionica, desno da. Druga. Pa, koliko je tu učionica bilo ukupno? Dve, tri, četiri, pet. Pet učionice, one tamo 2-7. Ja kad sam bio, đak nije postojao mokri čvor, to je isto bila učionica. Znači, 8 učionica je bilo i jedan stan za direktora.
dole kuhinja. Tu je kuhinja bila dole? Da. I sad to stoji ovako? I sad to propada. I ovaj, to je više degutantno da se priča u opštini. Mi nemamo para, nije to u našoj nadležnosti i tako. Sve je propalo. Sve je palo. Ovde su samo potrebna dobra volja i eventualno pa sve više, sredstva da se napravi da, kamp. Da, više, svake godine sve više sredstva treba. Ona je već... Je li neko bio zainteresovan da pomogne? Ne znam, individualno da li je bio neko zainteresovan, samo znam za tu donaciju da je bilo priče da je, ima para za renoviranje ove škole. Koja je donacija? Švajcarska neka. Da su uplaćena sredstva ili najavljena? Da su stigle u Pirot ili najavljene, tako nešto. Šteta. E pa... Gornje stakla još postoje, a donje su odmišljene. E, majko moja.